kako je napravljena. Prva dva znaka su skraćenica od naziva kursa SQ za SQL, PL za PL SQL, JP za Java Programming, JF za Java Fundamentals. Pa kod vas ide T u sredini, kod učenika je S. I početna godina od školske godine, 12, za školsku 12, 13, 13, za školsku 13, 14. Došao sam, ja sam sada ovaj sebi upisala PL koji nisam ni slušala, ja bih detalj, on mi je prihvatio. I napravio ti, ja napravio ti kurs? Da, PL T12. Ima još koji? Ne, ali neke... Ne bi smelo. Znači da ja to ipak sebi izbrišam da nešto ne bi to, ja? Mislim, ja sebi ne bi nikad dodala kurs. Pa ne bi, ja sam mislila da oni čak to ni ne, da, kako da kažem, da... Ne dozvoljavaju. Ne dozvoljavaju. Sad ja vam ovo pokazujem, jer vi ćete svi dobiti mail u kojem piše objavljena nova verzija kursa. Ja vam ne pokazujem ništa što... A za činisticu je objavljeno za SQL. Za? Jeste, još odavno, nisam ja update-ova. Pa te mailove sam malo pre pokazala, baš te. I za SQL i za PL SQL sam dobila one mailove. Ovako se update, admin. Da mi promenimo samo. Pa users, pa manager, da niko neće da zloupotrebi kao što su oni navikli, tako da nema prepisivanja u njegovim školama. Sad ti put kad se otvori da ti si prepisao onaj ugovor od time što si rekao k sebi. Da i da nećeš šta. Znači, to podrazumeva i mnogi drugi stvari, ne samo da. Evo, samo se ovdje... Eto, eto, ja ću ovdje da kliknem cancel, nije bitno. E sad, dodavanje novog korisnika, add user, i tu ima nekih novina u odnosu na ono kako se ranije koristilo. Ono što je dobro, što veći broj polja možete da postavite za jednog korisnika i da samo klikćete save and add another. Ono što je novo od ove školske godine, ja sam testirala, sigurno ne radi, odnosno sigurno morate da ručno ukucavate password i confirm password. Ja videla, on mi ostavi one zvezdice i ja save and add another, mislila sam oni se šale. Kad on da, jedan učenik nije mogu da mi pristupi. Da, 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 svi su sam zvali... testirala, verujte, ovaj deo sajta sam testirala. Svi su me zvali, ja ne mogu da pristupim. Eto, to. Svi su mi zvali mail. Ja sam da me pitala dušu. E sad, negde akademija predlaže da se, jer oni imenuju kao korisnik, recimo, jedan, da se ne koriste, kako da kažemo, lična dečja imena, mada vi možete, da li oni prosto zbog neke zaštite prava imena, ne znam šta bi moglo, na primer, nego ono, korisnik 1, 2, 3, a vi vodite računa kome ste koju, koji username dali. Napisala sam korisnik 01 za first name i last name. Da, korisnik 01. Username je važan. Username, postoji pravilo kako ga imenujete da ne bi došli do konflikta i sa drugim kolegama, tu je osetljivo i ako u istoj školi dvoje radi, pa smo se Biba i ja još pre mnogo godina dogovorile da ja recimo za skraćenicu škole koristim RGIM ili MGIM, a ona RGMG. I onda nema konflikta, ne može da se desi da obe smislimo isto ime. Trebalo bi da bude RS kao Republika Srbija, donja crta. Pa skraćenica škole, recimo MGIM, može bude MG, MGIM, bi pa koristila tako, MG, ti im staviš. MG1, ja sam MG1. Pa čak ti si MG1. Znači mora malo tu da si ipak dogovori. Ili MG inicijali. Da, ili oko rednog broja. Čak i ako se dogovorite da koristite istu skraćenicu za školu, dogovorite se recimo ja ću učenike do 30, a recimo ne znam, ipak 30. Pa to smo prve godine. Tako smo i prve godine. I onda skraćenica za šifru kursa, JF01, četiri znaka su za Java Fundamentals, JF01 je skraćenica šifre kursa, S01 ili S02, S03, tako dalje, ovaj deo ćete u username-u redom menjati 1, 2, 3 i 4 za kog korisnika hoćete. Znači imenujete korisnika username, RS od Republika Srbija, donja crta MGIM, skraćenica od škole ili vaše škole ili možda ima ga kod mene, donja crta JF01 šifra kursa i S kao student. Password ukucavate sami, ja im uvek resetujem na sitno oracle. Malo samo digresija i pitanje. Pošto je naš četvoro iz iste škole,
znači, ovaj, to mi nekako treba da uvedemo, bit će dupliranih onda imena. Evo to, ne, neće, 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 mi smo se dogovorili. To, e, to, to. Znači, dve su varijante, ili da se dogovorite da koristite različitu skraćenicu, ili brojeve. Okej, okej. Brojeve, nismo znali da ovo da. To 30, to 30. Da, može ovo da se skraćenicu. Eto, ja, moje iskustvo vam kaže, da, i recimo, MG, MG1, MG2, da vi date numeraciju nastavnik u okviru škole. Neću dati. Ona prva godina. Pa onda možete su učenici 1, 2, 3, 4. To je isto kao da, i kod skraćenice škole uvedete plus skraćenica škole, plus cifra koja će da žene. Čekaj, sad ovo 4 da promenim. Znači, ne mora da bude istrišnja za škole. Dobro, da, okej. Da, da, ne mora da bude, ali čak i može recimo da bude MG, pa MG2, u smislu ja sam drugi nastavnik iz matematičke gimnazije koji drži. Biba je prvi, ne znam sad, Ivane, treći, Stanka četvrti i tako redom, okej? Vi kada resetujete šifru, za vas ne važe ona pravila, znači ne mora da bude bezbedna šifra, vi ovde kad ja im uvek resetujem na istu, ja im uvek kažem samo resetovala sam i oni uvek znaju da sam im stavila na Oracle malim slovima. Oni kad se budu logovali prvi put, kao i vi kad ste se logovali prvi put, tražit će vam bezbednu šifru, 8 karaktera, jedno veliko slovo, jedno malo slovo, jedna cifra i tako dalje. Ali vi kad resetujete, listu tražit će vam, pa vi na ono edit pa im resetujete šifru, možete donesti i novitet od ove godine, da čak i kad ovde kliknem Save and Add Another, on će mi ostaviti ove tačkice, zbunit će me, ali mora se obriši, mora se ukuca šifra za svakog učenika pojedinačno. Mail mora i negde sam ja pre mnogo godina videla da oni koriste test Oracle.com i ja to unesem. Znači mora, zašto nemam pojma, verovatno zbog nas drugih ozbiljnih, kažemo, na neki način ozbiljniji korisnika sistema od ovoga. Vi znate da je vama za vašu mail adresu kojom ste se prijavili na sajtu Oracle Akademije, to vam je maltene kao nekakva vaša identifikacija, to je to. Tako da, pretpostavljam iz tog razloga da je polje obavezno za ove korisnike, učeničke koje ono brišemo, kreiramo, nije neophodno. Menadžer. Treba da nađete sebe kao menadžera. Kliknete na ovo Find baterijsku lampu pored menadžer polja i ovde upišete vaše korisničko ime, ali, znači, bez onoga skraćenica škola, ovo vaše, kako se logujete, ime, tačka, prezime. I Go da vas pronađe na spisku. Kad vas pronađe u ovom dijalogu, izaberete se i kliknete OK. Znači, ovo u stvari Find da sebe pronađete, obeležite, on vas je prepoznao, Duša Vuković, da je organizacija ta i ta, i ja kliknem OK i on će mi neka polja popuniti sa mojim podacima. Ali ovo u redu, stigli ste, OK, evo upisao je to i ovde organizaciju i ovaj, sad je menadžer dodeljen. Od ovih polja ne morate, Bog zna šta da popunjavate, možete za country RS i ne morate, a onda su ova polja dole važna. Job role student, da pravite učenički nalog, job role je student. Ovde pun naziv škole, matematička gimnazija. I obratite pažnju u koju polje year dodajete šifru kursa, recimo JF S13 u year A. Velikim slovima. Velikim slovima. Samo jedno pitanje, ovo school name će biti na sertifikatu tom detetu? Šta? Jer će to school name biti... Ne, ide, ne ide. A znači mi možemo neko drugi centar nešto da promenimo? Sad ću to da ispričam, to će Ljilja da objasni. Samo završim ovo vezano za šifru pa da objasnim za različite škole. Java Fundamental Student 13. Šifra je 5 slova. Zašto u polje je? Malo pre sam pokazivala one moje mailove koje sam dobila. Akademija recimo kaže, kurs PLSQL upišite u IRC i dobit ćete ono mailu. Kada vam kaže, pojavio se novi kurikulum, to se meni recimo ove godine desilo. Ja sam im upisala šifre za Java kurs u polje year, napravila 20 naloga, ni jedan nisu, imali su nalog, uloguju se, nema kursa. Jer ako napravite uspešno nalog, učenici mogu da se uloguju, a ne vide kurs, greška je ovde. Bilo da ste permutovali slučajno prilikom kucanja slovo pa napisali JSF ili ste pogrešili godinu. Vi ne možete nikad
da recimo vi ste oslušali sada 2013. kurs i sad vi učenicima 2015. hoćete da podesite na nalogu kurs 13. To neće proći. To neće proći. Znači, poslednje, recimo, ja imam od 2011. ovde, ne znam što ih još nisu sklonili, kurseve na nalogu, samo mi prave gužvu, ali brišu. Posle nekog vremena se stare verzije potpuno uklanjaju i vi morate da kod sebe updateujete i da učenicima pravite kurs aktuelne godine. Oni prave izmene u verzijama kurseva s vremena na vreme. Ja smo doživjeli par, jednu čak ogromnu promenu SQL-a. Nisi bila, prvi kurs je bio bez u data design, bez mid ispita. A, to je 2006. Znači, bez mid ispita, jer ono što skaže, još nisu oformili, nisu mogli tako lako da ih napravi. Ovaj Java Fundamentals se verovatno neće drastično menjati. Posle ovoga postoji još jedan kurs Java Programming. Jelena je pitala jednu vrlo važnu stvar vezanu za rad u dve različite ustanove. Vi ste sertifikovani Oracle-ov predavač i vi imate prava u ustanovi preko koje ste se prijavili za kurs da držite ove kurseve, zato što je na neki način ta ustanova potpisala ugovore. E sad o čemu se radi? To je vezano za onaj Academy nalog. Ajmo na taj Academy nalog, samo tu da vam objasnim. Ranije je škola imala nalog na ovom sajtu, škola. Jedna osoba iz škole je prijavljivala nastavnike iz te škole. To se globalno pokazalo jako loše, jer često osobe iz administracije, niti da posvete tome dovoljno pažnje, da se na vreme uloguju, da na vreme obnove ugovor, da uopšte obaveste nastavnike. Znači, ti ljudi iz administracije kojima to kao na neki način i nije interes, oni su, prosto nije to baš funkcionisalo kako treba. Sad je, kada prilikom rekonstruisanja ovog sajta, ogromna rekonstrukcija je rađena prošle godine, sad su oni spustili da se nastavnik prijavljuje direktno, da se nastavnik prijavljuje za kurseve koje mu trebaju, ali da ima saglasnost, i dalje se insistira na tome, da ima saglasnost direktora ustanove preko koje se prijavljuje. E sad, kada se ulogujete ovde, ja ovde imam dva naloga i to smatram da, ne znam, znači, jedan nalog mi je za jednu školu, recimo Duša Vukovića, Duša Vuković 64 mi je nalog za drugu školu. I kad se ja ulogujem, ovo je recimo za jednu školu, a za drugu školu imam drugi nalog. A ja sam jedna osoba. Ali su dva ugovora potpisana. Znači kad sam ovde, ja mislim da sam ovde preko matematičke gimnazije, ali to mogu da vidim ovde u My Training. U My Training je istorija svih mojih ugovora sa Oracle Akademijom. I najstariji je Membership Renewal, što znači da sam obuku već prošla i ovde negde bi trebalo da se nalazi na Java u Beogradu. Pa da, onda je ovo sigurno matematička. Spisak svih mojih ugovora, kada sam imala obuku, kada sam obnavljala ugovor, ugovor obnavljate jednom godišnje. I ako ovo moj nalog preko matematičke gimnazije, ja sam direktoru mom Srđanu poslala tekst ugovora koji mi sad ne možemo da vidimo, odnosno ja ga imam u nekom mailu, ali kad se pojavi mogućnost da obnavljate renew membership, meni je za sad sve obnovljeno, sve je okej, ali kada dođe trenutak da obnovite ugovor, pojavit će vam se tekst ugovora, pojavit će vam se i na dnu tri polja gde treba da unesete ime i prezime osobe u školi sa mogućnošću potpisa, to je direktora, ona ovlašćena osoba u školi. Ime, prezime direktora, mail adresu direktora i to je to. Da vi upoznate direktora sa ugovorom. I realno onog trenutka kad ste vi kliknuli accept, pošto vam tamo piše, pokažite ovaj ugovor direktoru. To je obavezujuće, bez obzira što nema papirnate verzije ugovora. Pokažite ovaj ugovor direktoru, ja sam uzela copy paste i mailom poslala direktoru. Pokažite ugovor direktoru
i ako se slažeš, ti klirajte dole accept onog trenutka kada pritisnete dugme, ugovor je obavezujući. I ugovor je u stvari, bez obzira što ide preko vas, ugovor je između Oracle Akademije i institucije u kojoj radite i ostavljate podatke direktora te institucije. Znači da ne daj Bože sutra nekih problema sa pravnih, tužit će i vas i direktora i zna se tu ko je ostavio koje podatke, pa sve posle vi objašnjavate. Zato ja direktoru mail pošaljem i očekujem od direktora da mi vrati mail sa odobrenjem da možete da možemo da potpišemo ugovor i imam taj mail za sebe. Moj predlog, to nije praksa, ali to je moj predlog. Da kad god imate osetljive stvari da ostanu pismeno zabeležene, ne daj Bože, u mailovima, u smislu, da ne bude posle nisam ti ja rekao ovo, kazna 50.000, ti plati kaznu, ko plati kaznu. Marsala, još jednom, gde to? Samo pitanje je jedno, mi smo kad smo Silvana otvarili naloge, tamo je bilo jednom trenutku da ti kažeš accept. Ja sam direktoru poslala tada, taj ugovor je isti, ali tako za sve kurseve koje... Jeste, jeste. Ja ne moram da mu pokazujem sad ponovno sve to? Ne. Ako bude odštampano, da ima u štampanoj formi? Može tako, i tamo i piše neko dugme printable version. Treba s vremena na vremem, kako da kažemo, možda postoje neke sitne razlike u ugovoru od godine do godine. Pa to mi se budemo, ako bude više sledeći kurs, da onda odštampam ponovno. Na primer, jeste, ili kad dođe do toga kad tamo ti se pojavi ugovor za potpisanje, pisivanje novi, ja uzmem copy paste i pošaljem čisto i dobijem ono, imam i neki trak. A ako ti to uradiš na nivou škole, ne moramo da... E ne, to je novo. To je novo. To je novo, jer ranije se to pojavilo, ja sam ranije prijavljivala, recimo ja u ime matematičke gimnazije prijavim troje četvero kolega za obranu. Ali imala sam poseban nalog, broj za školu i šifru za školu. Jer ja sam to preuzela za sebe, u nekim školama je to bio neki sekretar i tako dalje. A kako sad ima kod mene ovo membership renewal, a kod mene ne? Kod mene ima. Kod mene ima. Pa možda nije još uvijek bilo potrebe da se obnovi. A vidi što neće... Preuzimanje nove verzije kod mobila. Kaži. Možda sam ja već obnovila ako je to bilo za baze. Ili pitanje? Što ja nisam razumijela, šta nisam uradila? Pa nisi rekla accept onaj. A se mi je dobro. Aaaa, jeste. Ne, ja imam ga za javu, a nemam ga za... A nemam ja za javu, nemam. Nije vreme za ovo. Ne, znaš, zašto si ga nećem, ja si ovdje nečo me zanimljati. Zato što je to isto trenutku počinu. Da, ali ti imaš da omeseš da je ugao za SQL. I ako mi je za... A ja to nemam. Se promijenim. Ja za SQL. A gledam, ja za SQL. Ja mi je za SQL. Detalje možete da pitate i Ljilju, ali ja mislim da bi nju to bilo. Ma nego ti mi je ugao. Ona je recimo osoba koja se dobra do kompanije, je zato što... Nije mi bilo. I ona odobrava školu kad se... Ona je osoba koja kaže, vi ste popunili podatke o školi i poslali, proveri da li to ima smisla, sad da će ona vidjeti uglavno će biti ekonomi ili ne. Promenila sam, ali nisam to razlova čugleda. Da, kad vidi školu, kaže, aha, da, ova škola je u redu, a ostavili su kontakt informacije, klik u redu, što se nas tiče. Ne znam, zašto je ne. Znači, po meni se čini da je to dovoljno dobro. Nije ono sad... Bilo koji školu ostavili ste neki mail. Prepravo ti da. A kad ideš ovdje na linju, u nekom trenutku ide ovdje. Aha, ja.